Kad vam nedostaje vaša supruga, u kojim trenucima? To je nekako, kako da kažem, na svakodnevnom nivou, ali čovek vremenom kada shvati da ništa nije toliko čvrsto u njegovim rukama, ima samo priliku da se osloni na sebe i na svoje prijatelje. I tada nekako ni ne znate koliko ste spremni da hodate kroz život bez straha. Tako da meni ništa drugo i ne preostaje nego da se oslonim na samu sebe. Ne možete da kažete za sebe da ste hrabri? Ja ne volim da koristim tu reč. Ja mislim da je meni život dao zadatak kao i svakoj drugoj ženi i tako to i nosim. Ne mislim da sam posebno hrabra. Šta Andrija kaže? Andrija mi kaže da je vrlo ponosan na mene kao i ja na njega. Jako mi je uvek bilo važno da budem s njim otvorena. Kao što ne treba dete da laže svog roditelja, tako ni roditelj ne treba da laže svoje dete. Mislim da je jako važno da detetu možemo da kažemo i kad nismo dobro. Mi nismo neki nadljudi i super ljudi. Imamo prava da nešto i ne znamo, imamo prava i da se ne snađemo. Mislim da je to ono što njima daje sigurnost sutra kada se sretnu sa stvarima koje su im neobjašnjive, da mogu da kažu sebi, aha, okej, ne razumem, ali ajde idemo polako. S obzirom da je 2016. bila turbulentna za vas, šta očekujete u 2017? Ja sam neko ko nema nikakva očekivanja, mene je život naučio da nemam očekivanja, ja sam neko ko se oslanja na sebe, koji je uvek puno radio, ja sam neko ko je vredan i odgovoran i očekujem samo da svi budemo dobro.